evo mene Laze u Pustolovini i sad ćemo da vidimo kako izgleda Savski trg i Savski božićni market. Se raduješ? Da. Može se uđe tamo. Ajde da vidimo. Gde voziš mene kao pepeljugu? To su kočije za pepeljugu. Da, samo što ne može se sedeti. Ne može, a? Ali pepeljuga mora stići na svoje odredište. A pre tog marketa došli smo da vidimo kako je okićeno ispred galerije. Prelepo. Je li da? Da. Da. Gde ćeš da me odvezeš sa kočijama? Gde idemo, na koje putovanje? U koju zemlju? Možda biraš gde ćeš? Idemo... Uf, teško. Ali je zvali u Disneyland. Da, u Disneyland. Vrtili se vrati. Hrpa poklona, nije loše. Zoveš Deda Mraza? E, kaži mu da sam i ja bila dobra ove godine. Evo, odlično. Ajde, kaži zdravo! Deda, pozovi Baba Mrazicu. Pozovi Baba Mrazicu i kaži gde si. I kaži da si dobar, i ti ove godine. Najbolji su ovi, svi drugari su najbolji, naravno. I spremamo vredne poklone za novu godinu. I donosimo još više čarolije. Man, it doesn't show signs of life, and I promise you we won't go through. The lights turn way down low, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight. Ja sam kao neko dete oduševljena ovim božićnim marketom, ima šta nema. Imate pite, topu čokoladu, pivo. Evo ga, mali upada. Kao pa dobrano na žurku. Tako, to si ti. I stvarno imate svašta od jela i sushi, taj, burgeri. Znači, ima šta nema. A mi idemo sada stanemo u red za krofnice i možda neko topu čokoladu. Čekali smo u redu na pola sata za krofnice, ali vrede svaku paru i čekanja, da? Da. Top su krofnice, mi smo uzeli sa belom čokoladom i nekim bombonicama. Njami! I to bi bilo sve od ovog božićnog marketa, sledeći put ćemo doći po danu i da se klizamo, tako? Da. Nisam baš nešto aktivna ovih dana, sačekalo me sve i svašta, jer idem na duži put malo. U toku pa kao menjam i provajdera, internet, mobilni i tako dalje.
sve me to sustiglo, ali evo jedan divan ovaj delić. Upravo sam pokupila jedan deo božićnih poklona, a to su u stvari medenjaci. I bukvalno kako sam uzela kesu, preuzela od gospođe, ceo auto mi sad miriše na medenjake, prelepo na cimet i na džumbir, znači ne mogu da vam opišem, ali toliko su lepi. Ja ću vam mali delić prikazati, sada li u pitanju poklon. Ja nešto lepše nisam videla. I jedva čekam i da ih probam. I dečica. Ja u državni centru, gde drugde, kupujem u poslednjem trenutku slatkiše i poklone. Mislim da je to to. Mislim da je red da se pakuje. Da vam pokažem medenjake. Imamo i kola, i 2023. Svašta nešto, ove veći. Paket ima XOXO ili ohoho, ali rešila sam da ispakujem u ovu kutiju. Bože pomozi kad se budem pakovala, tačnije merila na aerodromu.